Ljudi ne veruju da je Adolf Hitler po dedi Solomonu Majeru Rothschildu i majci Ani Marije Schickel Gruber Jevrejin, jer je ubio 6 miliona Jevreja. Ali vidite, on jeste to uradio. Ljudi ne veruju da je Bill Gates, Jevrejin, naredio da se svi Izraelci vakcinišu Pfizerovom vakcinom koja je izazvala pomor Izraelaca. Ljudi ne veruju da je to Jevrejin uradio Jevrejinu. Nažalost, Jevreji se kao i Srbi i Crnogorci dele na dobre i na loše. Oni koji su loši su zaista loši i oni mrze Izraelce, a vole samo svoj džep. Izrael je žrtveno jagnje. Žrtveno zato što neko želi cilj da postigne, a to je da protera Izraelce iz Izraela i da ih pošalje prema Ukrajini, da se napravi velika jevrejska država u kojoj bi Izraelci bili pojedeni kao što su Srbi pojedeni u Jugoslaviji.